Pet četvrtfinalni duel na Eurobasketu, svoje očekivanje iznijeli su Mačvan, Bogdanović i selektor Đorđević. Radili smo taj trening, pripremni trening za sutrašnju utakmicu. Neke taktičke detalje koje spremamo, sigurno da smo radili dobro, tako da ostaje da se odmorimo i sutra da pokažemo koliko možemo. Eto, ova utakmica je nekako možda i najteža utakmica na turniru, jer posle ove utakmice možete doći u šansu da se borite za medalju. I tada igrali su protiv njih na ovom Akropolis turniru, nezgodna ekipa, igraju dosta bez lopte, onako atipično, igraju sa 5 niskih dosta preuzimanja, moramo da se adaptiramo na njihovu dobu. Svi šta znači četvrtfinale, jedna utakmica koja je izuzetno teška, izuzetno značajna, ali ništa osim toga. Spremni smo, ima do utakmice još dosta vremena, mislim da znamo načine koji treba da igramo sa Italijanom. Mislim da tu mora da bude jedna dobra fizička borba, izuzetno koncentrisani, da im ne dajemo šuteve iz njihovih nekih, što ja volim da kažem, samo noge na zemlji, pa trojka, izuzetno raspoložena šuterska ekipa, sigurno sa Belinellim i Datomeom kao jedan sadašnji NBA igrač, jedan sa iskustvom NBA lideri ekipe, sigurno njih preti neka najveća prednost, međutim jednog playmakera na poziciji četvorke, to je Meli, koga i mnoge stvari rešavaju i koliki ima neke određene stvari koje moramo da vodimo računa. Međutim, mislim da su ovakve utakmice, ako krenemo da vodimo računa o svaku detalju protivnika, onda zaborimo na one naše strane. Mislim da moramo mi da budemo sigurni u sebe, hrabri, jedinstveni, izađemo na teren kao ekipa i da damo sve od sebe. Staro pravilo, na jednom prvenstvu pobediti nekoga 2 puta je jako teško, to je stvarno vrhunske ekipe. Mi smo se pre 15 dana, mislim, susreli sa njima, možda i više već i ovdje smo dosta dugo, ali mislim da to nema veze. Nisu ni oni bili ta ekipa koja je sada trenutno, a ni mi, ovi koji smo sad. To je samo jedna epizoda koja, ja mislim, ništa znači, niti nas upreći. I respekt prema njemu, on je jedan od najvećih evropskih trenera, to je s moje strane jako veliko poštovanje. Fasekli bili da sam pre 3 dana baš to tražio. Znam da su oni druga odbrana po poenima, prvi su Španci, mi smo četvrti. Međutim, mi smo bili u grupi D, a oni su bili u Izraelu. Veliki pozdrav iz Istanbula, a sutra neka pobedi